Rank is not drop. Molim te, daj mi skin za Piper. Da će svi lajkuti. 3-4K je sad. Daj molim te skin. Dobro, i to je nešto. Moram dobit neki skin iz rankeda. Znači, ako ne dobijem skin... Sad. Molim te. Kada će i ranked star drop? Znači, ako neću dobiti iz ovog trećeg nešto, ja odmah bit. Znači, šalim se. Ajde. Živote moj. Ovo je već četvrti star drop i to ranked. Ako ja ne dobijem nešto. Ja ljudima da nešto polovim. Znači, evo sad... To mi je trebalo. Baš ovaj Monkey Chalice mi je trebalo. Znači samo želim skin dobit. Znači samo skin želim dobit. Ajmo, 3-4K je. Sad. To! Dobili smo skin! To! To! Joj, napokon jedan skin. Nažalost nije za Dynamike. Skin je skin.